Filološko-umetnički fakultet je dočekao novu generaciju studenata upisanih na osnovne studije svečanim prijemom održanim u petak 30. septembra u amfiteatru Pravnog fakulteta. Prijem novih studenata su obeležile reči dobrodošlice, podrške i ohrabrenja od strane predstavnika Filuma i Univerziteta u Kragujevcu, a program je upotpunjen i nastupom studenata odseka za muzičku umetnost. Kao i na svakom startu, i na ovom su se našla očekivanja, kako sa strane onih koji započinju svoje akademsko školovanje, tako i sa strane fakulteta koji ih dočekuje. Trudimo se da produbljujemo studije i formalno se to može vidjeti. Nove akreditacije studijskih programa koje su prošle godine završene, koje se upravo završavaju i donose proširenja, donose nove mogućnosti. Dakle, mi radimo konstantno na nekoj vrsti poboljšanja, proširenja kompetencija, otvaranja nekih novih vrata koje do sad možda i nisu bila otvorena. Očekujemo da budu zadovoljni. Očekujemo da im mi pružimo deo razloga da budu zadovoljni. Očekujemo da vole ovaj period, ne samo da se muče, učeći, studirajući i tako dalje, da se pripreme i da, a znate kako, njihovo buduće zaposlenje bude tako da ga ne osete, odnosno da vole ono što rade, a taj proces sigurno treba da počne sada. Ako budu voleli ovo što studiraju i mi uspijemo da negujemo taj deo i tu ljubav, nadam se da će svima život prolaziti znatno lepše nego što je to prosečno stanje. Očekujemo da budu vredni i očekujemo da makar u većoj meri se pokaže da program i ljudi koje mi nudimo za ostvarivanje kao pomoć tog programa se pokažu kao dovoljno dobri da ispune veći deo očekivanja. Pored Filuma, 220 mladih ljudi je u svoju veliku i istaknutu zajednicu dočekao i Univerzitet u Kragujevcu. Pre svega bih želela da istaknem da mi je veliko zadovoljstvo i čast što danas imam priliku da prisustvujem ovoj svečanosti povodom prijema nove generacije studenata na Filološko-umetničkom fakultetu. Ja se iskreno nadam da ćemo mi ispuniti sve one njihove želje i ambicije koje su oni imali upisujući ovaj fakultet i da će stečeno znanje biti na onom nivou na koju zaslužuju i koje im upravo ovaj fakultet i Univerzitet u Kragujevcu može dati. Nadam se da te profesionalne kompetencije koje će ovde steći će im pomoći i u daljem životu i radu, ali pre svega da se razviju u dobre i čestite ljude i savesne građane naše zemlje. Nove studente su sa osmehom dočekale i pozdravile i starije kolege iz studentskog parlamenta, koje su se tek koju godinu ranije našle na istoj polaznoj tački na kojoj se ovog oktobra nalazi nova generacija. Da se pozabave ispitima, predispitnim obavezama od samog početka, jer fakultet neće čekati da vi odrastate s vremenom, već od prvog predavanja morate da budete izuzetno samostalni. I za ostalo sve će biti vremena, organizovat ćemo i puteve na sajam, bilo izlete u druge gradove, za sve će to biti vremena, ali prvo fakultet jer smo zbog toga tu. 21. generacija studenata Filuma će u naredne 4 godine usvajati nova znanja, usavršavati svoje talente i veštine, razmenjivati ideje, stvarati prijateljstva i sticati vitalna životna iskustva. A nama ostaje da se pridružimo rečima dobrodošlice i poželimo uspešan početak studiranja novim kolegama.